Poštovane gošće, učenice, nastavnice, ja sam Todorović Mija i mi smo članovi novinarske sekcije Koraci. Drago nam je što ste danas sa nama i što u okviru osmomartovskih svečanosti koje organizuje Ošo Karađorđe doprinosite predstavljanju žena kroz svetlo različitih uloga koje svakodnevno obavljate. Ja sam Valentina Peković. Časno mi je zadovoljstvo da najavimo naše gošće. Njeno visočanstvo, princezu Ljubicu Karađorđević, gospođu Vericu Petrić, gospođu Snežanu Stanković, gospođu Svetlanu Milovančević, gospođu Anđelu Jelenić, gospođu Natašu Petronijević, gospođu Jelicu Živanović i gospođicu Kristinu Milutović. Ja sam Natalija Sofronijević, a cilj ovog razgovora je da se upoznamo sa različitim profilima, to je s poslovima i obavezama koje naše gošće obavljaju, ali i načinom koji svoj poslovni život usklađuju sa privatnim obavezama. Ja sam Nina Milojević, zamolit ću vas da nam se predstavite i kratko kažete šta ste po obrazovanju, kao i kako ste se odlučila za taj poziv. Ja sam Jelica Živanović, po zanimanju sam vaspitač. Za taj poziv sam se odlučila zato što je to jedno kreativno zanimanje. Nisam voljela da radim neke stereotipne stvari, stereotipna zanimanja. Prosto sa decom svaki dan naučite nešto novo i to je jedno lepo i kreativno. Moje ime je Nataša Petronijević, ja sam profesorka španskog jezika i hispanske književnosti. Inače, radim u dve osnovne škole, osnovnoj školi Karađorđe ovde u Topoli i osnovnoj školi Sveti Sava u Aranđelovcu. Otprilike iz sličnih razloga kao prethodna govornica sam se opredelila za rad sa decom. U stvari, presudna je bila ljubav prema stranim jezicima, međutim nisam htela engleski, od uvek sam učila engleski u osnovnoj školi, sam htela nešto malo da promenim, tako da odlučila sam se za španski i radim već 15 godina, sad ću možda skoro i 16, i volim svoj posao, volim da radim sa decom, svaki dan i svaki čas nosi nešto novo, tako da nadam se da sam odgovorila. Dobar dan svima, ja sam Svetlana Milovančević, pre svega sam majka, diplomirana ekonomista sam po zanimanju, radim i neke druge stvari, volim rad sa decom, volim sport, najviše volim sa vama decom da razgovaram i eto me ovde. Taj poziv je bio interesantan, dosta mojih drugarica su krenule kao na ekonomiju i onda se to tako meni i nametnulo, ali pored tog poziva volim da radim neke druge stvari. Dobar dan svima, ja sam Ljubica Karađorđević, ja sam magistar farmacije po struci. Farmaciju sam upisala zato što sam jako voljela hemiju i želela sam njome da se bavim, ali sam želela da se bavim hemijom u nekom praktičnom aspektu, želela sam da budem u biznisu. Na kraju sam završila u marketingu u farmaciji, to je moj posao, a mogu da kažem da mi je zanimanje i titula koju nosim, to ne mogu da kažem da sam baš izabrala sa svog supruga, sve ostalo je došlo u paketu, ali to je definitivno obojilo moj život možda i više nego što je bio izbor fakulteta. Uz to sam i mama i treniram konje i bavim se dobrotvornim radom i još svašta nešto, ali eto za početak mislim da je to dobro. Dobar dan, deco. Ja sam Verica Petrić i psiholog sam. Kako se neko opredeljuje da posle srednje škole upiše fakultet psihologije, davnih dana je to bilo, ali čini mi se da je nekako već od osmog razreda u mojoj glavi postojala potreba da procenjujem ljude, da nekako razmišljam kako se osjeća neko ko razgovara sa mnom. I to me nekako ta ideja vodila kroz celu srednju školu. Pre nekih 30 godina kad sam ja završila fakultet i kada je upisati psihologiju onako bio jedan, čini mi se, ozbiljan zahvat,
Ja sam se opredelila jer na prvom mjestu imala sam veru u sebe i zaista sam željela da upišem nešto što ni samo i meni u tom trenutku nije bilo jasno šta će mi doneti i kakav će mi život biti. Evo sad iz ove perspektive za sve vas koji ste sad osmi razred i koji pomalo o svemu tome razmišljate, ja iskreno mogu da kažem da sam sada osmi razred, da treba da se opredelim već negde u srednjoj školi da napravim jednu dobru osnovu za kasnije studiranje, svakako bih odabrala potpuno isto, jer to što mi je na kraju krajeva profesija donela za sve ove godine baveći se psihologijom, bila je zaista jedna prava autentična prilika da pomažete deci, da pomažete mladima, da pomažete odraslima i da to bude ona energija sa kojom živite. Evo za početak toliko. Hvala. Dobar dan, moje ime je Anđela Jelenić, po struci sam učitelj i zaposlena sam ovdje u osnovnoj školi Karađorđe u produženom boravku. Radim sa prvacima. Također, mama sam dve ćerkice, Sofije i Vide. Za ovaj posao sam se odlučila jer nekako od kako znam za sebe, želela sam da budem u prosveti i volim decu i kao što svi uvek kažu, umem sa decom. Deca me stvarno vole i ja volim da radim sa njima, kao što je Jelica rekla, to je vrlo kreativan i zanimljiv posao i svaki dan je sa njima različit. I nekako smatram da treba da imamo razumevanja za decu, volim da ih saslušam i da radim sa njima različite stvari. Dobar dan, ja se zovem Snežana Stanković i po zanimanju sam doktor veterinarske medicine. Trenutno sam zaposlena u srednjoj školi Kralj Petar I, gde predajem stručnu grupu predmeta veterinarskim tehničarima. Za ovaj posao sam se odlučila, pre dolaska u školu radila sam i u ambulanti za kućne ljubimce i u veterinarskoj apoteci. Ljubav prema veterini potekla je nekako potiče još iz mog najranijeg detinjstva, jer sam odrasla u veterinarskoj porodici. Otac mi je bio veterinar, tako da nekako od malih nogu sam bila uključena u taj rad i sa životinjama i takvo okruženje, a nekako kroz školovanje posle sam videla da imam afinitet ka medicinskim naukama i onda je to veterina nekako bila logičan izbor. Inače sam i mama 11-godišnjeg dečaka, učenika ove škole. Dobar dan svima i od mene. Moje ime je Kristina Dulutović i ja sam diplomirani pedagog po vokaciji. Završila sam srednju medicinsku školu, smer pedijatrijska sestra tehničar, pa eto nekako prirodan sled događaja bi bio da sam upisala medicinski fakultet. Ali kao i većina mojih drugarica, u poslednjem trenutku sam se predomislila i na kraju ispala da sam izabrala poziv koji baš meni odgovara. U okviru pedagogije posebno su me uvek interesovali poremećaj i problemi ponašanja kod dece i mladih, poremećaj i učenja, kao i niz drugih problema, ali naročito kad su u pitanju deca u riziku. To su različite grupe dece, da sada ne ulazimo u to, pa iz tog razloga svoje obrazovanje iz pedagogije nastavila sam kroz master socijalnog rada, pa eto moje zvanje je sada master socijalni rad. Hvala. Ja sam Teodora Spasić, hvala na iscrpnom predstavljanju. Čuli smo da svaka od vas ima različite obrazovne profile, što je za nas interesantno koji tek trebamo da se opredelimo za neko zanimanje. Sa druge strane, većina naših gošća su i porodične žene, majke i supruge. Tako da je nama interesantno da čujemo kako vi usklađujete te dve strane svoje ličnosti, tako da smo za svaku od gošća spremili po neko pitanje. Izvolimo Martina. Poštovana princeza, hvala što ste odvojili vreme da budete sa nama. Rekli ste da ste po struci farmaceut i da radite od kuće. Možete li da podelite sa nama kako usklađujete svoje radne obaveze sa tim društvenim statusom i samom činjenicom da ste majka, žena i ćerka? Pa nije lako za početak. Ja sam neko ko voli da sve bude uredno, isplanirano do poslednjih tančina, vrlo dobro organizovano. Tako da se u velikoj meri oslanjam na svoj kalendar koji ima jedno 7 kategorija boja za razne obaveze i slično.
ali uz svu tu organizaciju čovjek na kraju mora da bude poprilično fleksibilan i da prihvati da neće uvek sve biti onako kako ste planirale, da treba da planirate svoj dan, da treba da imate ciljeve koje kojima ćete stremiti, ali da istovremeno shvatite da je život nešto što se dešava i da se onda usklađujete u odnosu na to. Ja kada sam počinjala da radim, kada sam postala mama, trudila sam se da u svaki dan udenem sve te obaveze koje očekujem, da svakog dana budem super mama, da svakog dana budem maksimalno posvećena na poslu, da svakog dana ispoštujem svoje funkcije koje moja titula podrazumeva, da svakog dana vežbam, pravilno se hranim, izlazim napolje i sve ostalo što mislim da treba da se radi. I onda sam u jednom momentu shvatila da od tog obaveza, odnosno tog obima obaveza će mi glava eksplodirati. Mislim da to nije dobar put. Takav balans, neko ko želi da postigne razne stvari u životu, mislim da je to potpuno neodrživo. Već da treba da se trudite da u onom momentu života u kom ste, se koncentrišete na ono što vam je najveći prioritet u tom trenutku. Ako ćete jednog dana posvetiti malo više vremena porodici, onda ćete sutradan posvetiti malo više vremena poslu, onda ćete jedan dan u nedelji odvojiti za sebe, pa ćete se možda malo odmoriti, raditi ono što volite. To je neki put koji ja sada praktikujem i koji za sada daje dobre rezultate i u smislu onoga što postižem i na poslovnom polju i svakom drugom, ali i u smislu očuvanja mog mentalnog zdravlja na koje mislim da ne treba da zaboravite. Tako da balansiranje tih obaveza nije lako, pogotovo kad mala bića ušetaju u vaš život, onda oni potpuno preuzimaju primat, njihove obaveze dolaze uvek prve i to treba negde prihvatiti kad postanete mama, onda sve ono što vi želite postaje sekundarno i to je u životu tako, ali ne treba ni da ode negde u zapećak, nego treba naći način da sve te uloge izbalansirate i da one ambicije i želje koje ste imale i pre majčinstva nađete način da ih ostvarite i nakon toga. Apsolutno nije nemoguće, ali traži truda, traži organizacije i traži, kao što rekao na početku, fleksibilnost. Hvala. Zamolit ću naše ostale goste da nam kažu na koji način prevazilazite poteškoće u slaganju svojih radnih obaveza i privatnog života. Može, evo ja ću za početak. Da, imam vremena za sebe i nekako uvek odvojim vreme za sebe, kao što sam eto danas sa divnim damama, sa divnom decom, koja divna deca je onako baš lepo nas slušaju. Treba da se odvoji uvek vreme za sebe. Kad je Verica mene pozvala, bilo je, joj Verici, ja ne mogu, ja sam u Beogradu cijele nedelje, ja sam rastrzana. Međutim, posle pola sata sam je pozvala i rekla, ne, ja to želim, hoću i mogu, znati. Tako da, htela sam da vam kažem da prosto, meni je najteže lično bilo kad sam imala jedno dete. Sad imam Dušana, Mariju, Lenu i Branku. Nisam radila. Vezana sam bila za kuću i to je onako za mene bilo strano, jednostavno nisam se našla kako ću sad da izađem na ulicu, kako ću ja u kući ne razgovaram ni sa kim, jednostavno sa detetom, da ću se snaći na ulici, da ću znati da se ponašam, da to je sve meni bilo, doduše bila sam i mlađa nekih 12-13 godina, baš je onako bio šok. I onda sam shvatila da bih uspela i da bih bila to što sam ja, jel te, da moram da se bavim, da imam neki svoj hobi, da imam neko svoje vreme i da se bavim nekim različitim stvarima u životu. Shvatila sam da to vreme kad su deca mala, to jako brzo prođe i treba stvarno živjeti u tim trenucima. Kasnije su deca krenula sa nama, znači da, odnosno sa mnom i sa suprugom, da provode vreme s nama, da idemo, putujemo sa decom, jedno, dvoje, troje, četvoro i tako to, da sve te neke aktivnosti povezujemo, da uključujemo decu, sport takođe i tako da za sada uspevam u tome. Kao što je princeza Ljubica rekla, da li je pametno ili nije, to bi možda Verica Petrić mogla da priča o tome. Nisam sigurna da su nekada žene bile srećnije kad su bile ili u kući ili na poslu, ili su do 2 sata bile na poslu, posle toga bile u tim nekim kućnim poslovima, ili današnje žene. Što se tiče mene, znajući koliko god onako me poznaju i prijatelji i koliko god smatram da sam nekako upoznala sebe, ja se bolje snalazim sada u ovom periodu kada se bavimo različitim stvarima. E sad, možda svi smo mi različiti, verovatno nekom odgovara neki mirniji život. Ja prosto
mogu za sada da to sve ispoštujem. Hvala. A ja sam Dobra Bjelić. Nije nikakav problem. Pa evo, pošto je Ceca mene na neki način malo preprozvala. Ja sam se uvijek pitala da. Da li je to ovo. Pa sad pomislite ovdje koliko nas je, koliko smo svi različiti. Pa tako je u stvari ta različitost nekako uslovljava i to kako organizujemo svoj život. Sad kad gledate, znate, kad sam bila osmi razred, pa imala neko svoje slobodno vrijeme, prosto nisam znala šta ću prijeti. Čini mi se, čitav svet je meni na dlanu, želim što više toga da uzmem. Pa onda iz pozicije mame koja ima malo dete, kako je većina vas ovdje, vaši prioriteti postaju deca, pa ako nešto malo uhvatite za sebe. A kad poslije imate već odraslu decu i nekako neko drugačije vreme, prosto znači razvojni period u kome se nalaze naša deca i te neke uloge koje imamo jako opredeljuje, što kažu i naš život. Ali zašto sam rekla to koliko je važno, to koliko smo različiti? Zato što su svima nama različiti prioriteti. I mislim da u suštini svako od nas, pa i od vas, kad krene da se preispituje, šta to što mene čini u stvari zadovoljno? Ajde, nećemo da idemo na onaj pojam sreće, ali šta mene čini danas zadovoljno? Kako ću ja današnji dan učiniti sebi lepi? Vi ste danas imali jednu priliku i nekad nam se prilike u životu nam dovedu nas u situaciju da učestvujemo u nekim stvarima u kojima možda uživamo, pa se možda iznenadimo. Možda je većina vas danas došla zato što se to od vas očekivalo. Ali možda će neko od vas danas da uhvati, znate, neku kariku, neku sponu sa onim šta je to što ja u stvari bi želeo u svom životu. Ja konkretno mislim da imam te veštine, to jesu veštine, to je nešto što gradimo, da umem svoj život i svoje vreme nekako lepo da rasporedim. I da odgovaram na toliko obaveza da nekada neke moje prijateljice zaboli glava od toga, jer kažu da nam je jedan tvoj dan, mi ne znamo šta bi smo. Ali hoću da vam kažem da u svakom danu koji nekako sebi napravite, kako napravite strukturu dana, uvijek razmišljajte o tome da jedan sat, a to nije mnogo, odvojite za sebe. Ali pre nego što krenemo od toga odvojiti za sebe, šta to znači? Prepoznati šta je to u čemu ja uživam. Znači? Neka žena će da uživa da sedi da gleda seriju. I to je sasvim legitimno. Neko kaže voli da čita, neko voli da šeta. A ono što ja volim da radim, jer znate, jednom psiholog uvijek psiholog. Ja volim u suštini nekako da skupljam pozitivnu energiju tako što komuniciram sa raznoraznim ljudima, pogotovo sa decom. A mislim da je to ta energija koju svaki psiholog dobije radeći sa decom neizmjerno. I ja bih jako volila da razumete da posao psihologa je u stvari nešto što je najljepše. Kod psihologa ne treba da se da ide po kaznu, znate, kad se napravi program. Psiholog je jedno mnogo, mnogo šire zanimanje koje pruža mogućnost da dođete do sebe, da razmišljate o sebi i da vam neko u stvari bude stalna podrška na nekom putu ostvarivanja ciljeva. Ono što je malo pre princeza Ljubica također pomenula, jedan jako važan termin, a to je očuvati svoje mentalno zdravlje. E pa ovo je dobar put, znate, kad napravite dobru organizaciju, kad ja nisam pod stresom, da nešto moram, ja danas moram da učim 5 sati, ja danas moram da stignem sve te obaveze. Znači, kad napravite jednu dobru strukturu vremena i u tom vremenu napravite jedan delić koji je za sebe. Da li je to šetnja sa drugaricom, da li su to neke druge aktivnosti kreativne u kojima vi uživate. I to je onda, znate, kad dođem do kraja radnog dana, ja se osjećam dobro, ispunjeno. Jer sam neke od svojih ciljeva ostvarila, ali čak i ako ne stignem sve u toku dana, ne treba od toga praviti veliku dramu. Znači, čuli ste od princeze, znači neke stvari mogu da se pomere. Ali ono, u svakom slučaju, što jeste poenta, znate, kad krenete da spavate i odete u krevet, da ipak jedan osjećaj zadovoljstva samim sobom bude prisutan. Sve drugo je jedan strašan pritisak. Tako da se sve može, prosto vam kažem, uz dobru organizaciju,
ali nemojte da brinete, ukoliko imate problem sa malo organizacijom vremena, kao što ste čuli, i jeste to nešto na čemu se radi, sa čim ćete rasti, što ćete usvajati i sa, na kraju krajeva, usvojiti određene veštine, pa i kad je u pitanju organizacije vremena. Hvala. Ja bih se nadovezala na priču i obe gospođe koje su pričale pre mene i rekla da je stvarno važno da u toku dana ostavite malo vremena za nešto u čemu uživate. U mom slučaju to je čitanje, strastveni sam ljubitelj knjiga i kada na kraju dana sve završim, kada kuhinja bude sređena, deca uspavana i sve mu bude kraj, onda stvarno volim da tih pola sata, sat, eventualno koliko imam snage, izdržim da pročitam deo knjige koju volim i volim da ujutru sednem kafu, da popijem kafu i da gledam u svoju policu sa knjigama koja je napravljena onako kako sam ja želela. Eto, to je nešto što stvarno volim i gledam da bukvalno svaki dan kad mogu i uhvatim deo vremena za to. I slažem se sa Ljubicom da je prosto nemoguće pored celokupne organizacije, koliko god mi imali planera, boja kojima ćemo sve obeležiti, pokušati sa dvoje male dece, to makar u mom slučaju, nemoguće je sve ispoštovati i stići. Malo pre se šalim sa jednom koleginicom da je možda recept ustati u 6 ujutru, leći u 11 i nema problema, stižemo sve, ali problem je što opet ne stignemo sve, jer sa njima dok su tako mali postoji mnogo nekih neplaniranih stvari koje se dešavaju u toku dana i moramo da se prilagodimo prvenstveno njima i njihovim potrebama. Ja sam roditelj, kao što sam rekla, 11-godišnjeg dečaka. Moj put je bio malo drugačiji u smislu, Mateja i ja smo prestali da živimo sa njegovim ocem kad je on imao nepunu godinu dana, tako da, da kažem, zbog te fizičke razdvojenosti i sva odgovornost, da kažem, i teret roditeljstva pao samo na mene. Znači, svih ovih godina, prvi godine života smo živjeli u velikom gradu, u Beogradu, i mogu iz ove perspektive, već 6 godina živimo u Topoli, da kažem da je život sa malim detetom, pogotovo za nekoga ko samostalno vrši roditeljsku dužnost, mnogo lepši, lakši, kvalitetniji. Vi ne gubite dragoceno vreme u prevozu, u gužvi, manje je stresa, prvenstveno za nas kao roditelje, onda kad smo mi zadovoljni i to svoje zadovoljstvo možemo da prenesemo na decu. Osim toga, znači, što sam, da kažem, samostalni roditelj, roditelj sam jednog deteta koje je malo specifično i malo drugačije od druge dece, tako da sam se od nekog najranijeg njegovog detinjstva morala da suočim sa nekim, da kažem, problemima. I kad imate malo dete, nekako život sa detetom je sam po sebi dinamičan. Kad imate još dete koje nije baš tipičnog razvoja, onda je ta dinamika svakako još veća i izazovi su još veći. Ne mogu da kažem koji je sad bio, sad iz ove perspektive mogu da kažem da sam zadovoljna kako to sve danas izgleda sa Matejom i sa našim zajedničkim životom. Kako sam to uspela i koji je recept, to ne mogu da kažem, jer nema, znači vi svaki dan, kako kažem, prilagođavate prvo dečijim potrebama, malo sledite ono što ste naučili o vaspitanju od vaših roditelja, pa onda to malo prilagodite ovim modernim vremenima, pa onda dinamici svog deteta, znači malo slušate stručnjake, malo se oslanjate na intuiciju i nekako sve to kad upakujete u mnogo truda i ljubavi, ja mislim da na kraju ipak rezultat može da se vidi. Eto, znači i to svih ovih godina, kažem, obaveza je bilo mnogo, znači od toga da obaveza oko deteta, oko kuće, nazvoj živimo sami, ali opet nekako, kako su rekle i prethodne gospođe, vrlo je važno za nas mame da opet nađemo i neki svoj prostor, znači neko vreme koje je samo naše. Ja nekako volim da se ponekad malo osamim, volim da odem u prirodu, ponekad odem na neko planinarenje, neku kafu, ručak sa drugaricama i to, tu nekako malo se opustim, napunim svoje baterije i onda sam spremna za nove obaveze. Eto.
Pitanje je bilo, ako se dobro sećam, kako usklađujemo poslovne i privatne obaveze. Pa ja sam malo pre propustila da kažem da sam, pored toga što sam nastavnica španskog i mama dvoje dece, stariji sin ima 11,5 godine, on je peti razred, učenik je ove škole, ćerka je predškolac i od 1. septembra nas čeka novi krug prilagođavanja na školske obaveze. Ono što sad vidim iz ove perspektive jeste da je mnogo lakše kada deca malo porastu, jer mogu njih da uključim u svakodnevne obaveze koje ranije trebalo uglavnom ja sve to da obavim ili suprug. Mi nemamo pomoć sa strane, već jedno drugome pomažemo. Imam tu sreću da suprug ne radi svaki dan, odnosno više radi od kuće, on je zaposlen na fakultetu u Beogradu i onda usklađujemo obaveze. Kada ja radim, pošto sam rekla da radim u Aranđelovcu, radim u dve smene, tamo deca idu i popodne u školu, kada sam popodne i ostajem duže, onda suprug uzima dete iz vrtića. Sin je već veliki, tako da može dosta toga sam da obavi, ide sam u školu ili se vrati, ode sam u muzičku školu i na treninge, tako da dosta je lakše sada kad su oni malo porasli, eto da kažem. Izvod. Pa ja to isto eto, mogu da potvrdim, meni je sada mnogo lakše kad su deca, da kažem, odrasla, nisu još odrasli, ali su sad već veliki, jedan je osmi razred, jedan je drugi razred, dok su bili mali, stvarno jeste bilo naporno. Vezi do vezi, trening, škola, obaveze. Sada već, kao što reče Nataša, oni puno pomažu, sve su samostalni i mogu puno toga sami da urade, tako da sad je već neka druga priča i sve je stvar prosto organizacije, dobre organizacije. Da, i da se nadovežem, zavisi šta su prioriteti, pošto svi uglavnom radimo više stvari, imamo više poslova, što vezano za kuću, a što za naše profesije, nekako ja sam zadržala to da sam kampanjac još iz vremena škole, pa onda ako imam rok da završim neki određeni posao, onda se to neko vreme posvetim završavanju tog posla, uključim nekog da mi pomogne, da li je to suprug ili deca, zavisi šta treba da se odradi u datom trenutku, pa se onda vratimo na ove tekuće obaveze, a naravno uvek su prioritet deca i njihove obaveze, ali kažem opet, kad su mali, mnogo je teže nego sada, nisu oni veliki, kao što je Jelica rekla, ali eto, dosta toga mogu da pomognu i smatram da decu treba uključivati u život, jer prosto to je tako. Hvala, evo i ja za kraj. Sve su gospođe, samo sam ja gospođa. Nisam udata i nemam dece, pa eto s tim u vezi organizacije mog slobodnog vremena pripada isključivo meni. Svoje slobodno vreme koristim maksimalno u svrhe ličnog odmora, zabave, razonode, druženja sa prijateljima, za putovanja i eto mislim da je u tome suština. Dakle, koristite vreme dok ne budete mame, supruge, ovo je zaista najlepši period vašeg odrastanja i pretpostavljam devojačkog života, mladalačkog uopšte. Mogućnosti su brojne, iskoristite ih sve, naročito u savremenom svetu. Ja bih se kratko samo nadovezala, ako mogu, pre nego što pređemo na sledeće pitanje. Pošto je većina nas ovde govorila iz pozicije mame i dosta smo pričale o tom majčinstvu i obavezama koje deca nose, a vama to možda sad deluje dosta daleko iz ove pozicije u kojoj ste vi sada. Ali mislim da je važno da znate koliko je ta organizacija vremena jedna zaista vredna veština. Ja sam neko ko je od početka osnovne škole išao na takmičenja i uvek sam se bavila raznoraznim nastavnim aktivnostima i uvek mi je svaki dan bio popunjen od jutra do mraka i uvek sam mislila za sebe da sam jako dobra u organizaciji vremena. Onda kad se rodila prva ćerka, ja sam se pitala šta sam ja radila sa svim tim slobodnim vremenom koje sam imala ranije, kad sada mogu sve to pa još jedno dete, pa kad se rodila druga ćerka, onda sam isto to pomislila, bože šta sam radila sa jednim detetom, gde sam gubila vreme tokom dana, kad sad mogu sve ovo.
kako život odmiče, što ste bolji za organizacijom vremena, to ćete više obaveza moći da preuzmete na sebe i to jeste tako u životu, što ste stariji, to ćete više obaveza imati. Ali vežbajte tu veštinu, učite je već sada, organizujte svoje vreme, rasparčajte to učenje da učite pomalo kako biste mogli što više da postignete i to će vam kasnije u životu mnogo značiti. To je neki moj rezime ovih svih savjeta koje smo dali. Kao što sam rekla, pošto ja živim sama sa njim od njegove prve godine života, strahovi su bili razni, samo jedna vrsta straha preovladavala u jednom momentu, pa onda drugom i tako dalje. Kao što sam rekla, kad je Matej bio sasvim mali, prve 4-5 godine njegovog života, mi smo živjeli u Beogradu, onda je bilo, kad sam videla da je i on dete malo drugačijeg razvoja i da je malo neobičan dečak, prvo je bilo kako će se on uklopiti u školu, u vršnjačku grupu, kako će njega deca prihvatiti. To je bilo prvo, da ne kažem da i sad pomalo imam te strahove i taj strah se nije sasvim izgubio, ali s obzirom da je to nekako leglo sve na svoje, sad su strahovi te vrste mnogo manji. Druga vrsta straha koja me dobrim delom napustila kad smo se preselili u Topolu, jer eto mogu da kažem da je ovo ipak bezbednije okruženje za malu decu, jeste to kako da znate, uvek kad ste roditelji, uvek imate te strahove da mu se nešto ne desi, da napolju je puno izazova, da ne padne pod uticaj lošeg društva i tako dalje. I dan danas imam, sad ulazi u pubertet, znači taj strah i dalje postoji, ali da kažem, sa preseljenjem u Topolu ta vrsta straha je dosta manja. To su bili neki, da kažem, najveći strahovi. Kažem, vi dok ste, i moja mama koja ima mene sa ovoliko godina, još uvek ima neke svoje strahove, tako da to je samo druga vrsta straha, tako da mislim da onog momenta kad postanete roditelj, vi brinete za svoje dete, samo da kažem, morate da se nosite sa tim i da, kažem, godinama se jedni strahovi potiskuju, dolaze drugi i tako. Hvala. Ja sam Emilija Jelkić, danas je sa nama vaspitačica gospođa Jelica Živanović. Zamolit ću vas da nam kažete u čemu je specifičnost vašeg posla, kako je prilazilazi za izazove vezane za rad sa malom decom, evo te drugih izazove na koje nailazite na poslu, pa možda najveća specifičnost mog posla je ta što se on ne završava, da tako kažem, kad prođe radno vreme. Nego sam ja vaspitač prosto ceo dan, stalno. I kad se nešto desi na poslu lepo, mene to nasmeje i onda sam ceo dan pod utiskom toga, kad se desi nešto ružno, da se dete razboli, opet me to ne napusti kad ja dođem kući. Možda je neka to najveća specifična. Druga specifičnost je odgovornost velika, stvarno. Ja imam grupu gde imam 30 dece, odgovorna sam za njih i prosto sam stalno, eto, gledam na njih kao na svoju decu. To mi je nekako najveća specifičnost. Šta je bilo dalje, nisam pitanje, dalje je specifično. Kako dođe vaš kuda? Dobro, to sam već rekla, u mom poslu radno vreme je 6 sati, tako da ja kad dođem kući imam dovoljno vremena da se posvetim deci, a i kada radim nešto vezano za posao, ja to mogu da uključim i svoju decu, tako da to uvek mogu da uskladim. Hvala. Srećni smo jer su na intervju pristala i naša nastavnica. Učiteljica Anđela Jelenić, izvinjavam se, i nastavnica Nataša Petronijević. Obe su udate i majke, ujedno i zaposlene u školi koju pohađaju njihova deca. U maloj sredini u kojoj žive to zasigurno sa sobom nosi brojne izazove. Zamolit ću vas da nam za početak
kažete na koji način to prevazilazite? Dakle, jeste veliki izazov to što radim u školi koju pohađa moje dete iz više razloga. Prvo, uvek imam taj strah da neće biti objektivno sagledan njegov trud i rad i zalaganje i njegova postignuća, zato što mu mama radi u školi. Onda postoji uvek taj strah da će možda biti odbačen na neki način od drugara, zato što je mama nastavnica, da neće, eto, da će nailaziti na te neke prepreke. Meni je nekako najveći izazov to što ja i predajem svom detetu španski, jer nije bilo šanse da se odluči za neki drugi jezik, tako da tu uvek imam tu neku vrstu odgovornosti da li ću dobro preneti znanje njegovoj grupi koju predajem i njemu, naravno, tako da nije jednostavno. Ali dobro, nekako uspevamo sve da izbalansiramo. Eto, nadam se da sam odgovorila. Izvoli, Anđela. Hvala. Ja trenutno nemam taj problem koji ima Nataša da predajem svom detetu i nadala sam se da do toga neće doći, pošto ona je trenutno drugi razred i postojala je mogućnost kada sam dobila posao u produženom boravku da uzmem ili prvi ili drugi razred. I iskreno drago mi je što nisam dobila drugi razred, jer ne znam kako bih razgraničila to sada, gotovo što je ona mnogo vezana za mene i ja za nju. I onda stvarno ne znam kako bih razgraničila to da sam sada, da više nisam mama, nego sam ovde učiteljica. To bi baš bilo teško. Inače imamo dogovor da nema dolazaka često kod mame, ona voli da dolazi 50 puta i kad je zaboli zubić i kad joj se desi bilo šta. I onda je uvek kažem, zamisli da nisam tu, moraš da zamisliš da ne radim u ovoj školi prosto i da pokuša da se snađe sama, da se osamostali, jer na kraju krajeva možda ja neću uvek raditi ovde, ona će otići u starije razrede, bit ćemo suprotna smena. A što se tiče mlađe ćerke, iskreno meni odgovara to što radim ovde u mestu gde živim, sa druge strane i zbog jedne i zbog druge, jer je mlađa ćerka u vrtiću, tako da mi stvarno odgovara da uvek mogu da izađem kada je potrebno da je pokupim, a isto tako sa starijom zbog dovoženja, odvoženja mi odgovara što smo uvek ista smena, bar što se tiče ove školske godine. Hvala na odgovorima. Sljedeće pitanje je da, s obzirom na to da ste posvećeni svojim učenicima, da li brige i probleme sa poslom nosite kući i kako to utiče na vreme koje provodite sa svojim decom i učenicima? Teško pitanje, nadovezat ću se na ono što je Jelica rekla. Obzirom na to da radimo sa decom i da to nije neki monoton posao, svakoga dana se dešava nešto drugo, lepo, ružno, nažalost nekad se deca padnu u povrede se, a nekada se desi mnogo lepih stvari, pa nekako ta naša osjećanja, prosto i kad se završi posao, nemoguće je odjednom prekinuti sve, otići kući kao da se ništa toga dana nije desilo, ali isto tako se... Uvijek nosimo posao kući. Da. Da, otprilike, pogotovo što sam kad odem kući i svom detetu takođe učitelj, da ne pričam, smo i suprug i ja učitelji, pa onda naše dete voli da kaže da je jedan učitelj u školi sasvim dovoljan, da nema potrebe da ima još dva kod kuće. I s tim što ona naravno nas ne gleda kao učitelje kući, ona nas takođe kad sednemo da radimo domaći sa njom gleda kao oca i majku. Tako da to može da ima prednosti, što smo uvek tu uključeni u gradivo, sve što ona radi, metode kojima možemo da joj pomognemo i da joj olakšamo učenje, a s druge strane može i da odmogne da ona oseti pritisak da sad nešto mora zbog toga što smo mi učitelji. Ali stvarno trudim se da koliko god je to moguće, da kad odem kući da se maksimalno posvetim njima dvema, jer razumem da je njima to potrebno, isto i mlađoj ćerkici. Kad ostane ceo dan u vrtiću, kad je to neophodno, kad sam druga smena, ona kad dođe kući više ne želi ništa osim da bude s mamom. Da stoji pored mame, da drži mamu za ruku, da me grli, da sprema večeru sa mnom, popne se na stolicu. I ja to razumem, jer prosto njima je to potrebno. I verujem da ostale gospođe koji imaju stariju decu, verovatno se slažu da će doći period kada više neće toliko tražiti mamu. Tako da ja želim da iskoristim ovaj period dok one još uvek to žele. I mislim da je to vrlo važno za dalje tok njihovog odrastanja.
ja sam dete prosvetnog radnika, znate, tako da ja sam bila neko koje uvek mora više da se dokazuje, da ne bude ono, ha, tebi je tata nastavnik, tebi su poklonili ovo ocenu, tebi je. Znači, takva deca se moraju da se dokažu više, budu dobri đaci, znate, nekako, valjda, nauči vas prvo roditelju u porodici. Moj tata je bio izuzetno strog, tako sam ja i morala da budem dobar đak. Što se tiče discipline, ne baš toliko, ali što se tiče nauke i svega toga, to je tako moralo da bude. Tako da je veliki pritisak, ali dosta ti roditelj kao nastavnik, kao pedagog, kao prosvetni radnik pomogu odrastanju. Prosto vi to znate, vi to umete i tako da je to ipak prednost. Prednost, da. Hvala. Gospođo Verice, bavite se veoma osjetljivim socijalnim temama kroz prizmu psihologa. Možda dajte nešto više o svojim zaduženjima, kako se nosite s odlukama koje treba da donesete i pritiskom sredine, kako se to obeležilo kao majku? Tačno je, znači trenutno, trenutno sam u jednoj ustanovi u Kragujevcu koja se bavi zbrinjavanjem dece bez roditeljskog staranja. Znači, deca bez roditeljskog staranja nisu, uglavnom nisu deca bez roditelja, nego su deca čiji roditelji se baš nisu u životu dobro snalazili u svojoj roditeljskoj ulozi. Pa je došlo do tih situacija da su deca morala biti izmeštena iz svojih bioloških porodica. Ono što ja konkretno radim na svom poslu, radim obuke, obučavam porodice koje su spremne da prime takvu decu. I to je posao koji je, kako da vam kažem, jako, jako lep, odgovoran, dinamičan. Jer ja sam u prilici da imam kontakt sa različitim ljudima, sa njihovim očekivanjima, motivima, da vidim kako ljudi razmišljaju koji žele da preuzmu i prihvate decu u svoju porodicu koje dolaze iz nekih drugih porodica koje su imali puno teškoće. Šta je to što je izazov? Pa negde stavite se samo u poziciju nekog deteta koje je imalo takva neka iskustva da je morao biti izmešteno iz svoje porodice, nažalost. To su deca koji imaju iskustva zlostavljanja, raznih vrsta nasilja, raznih trauma. I sad dolazak u neku drugu porodicu, makoliko ona bila dobra, za to dete predstavlja svakako jako veliku traumu, izazov i teškoću. Šta sad ja tu u stvari radim kao psiholog? Ja sam neko ko, znači, u situaciji da pomaže detetu sa tim svojim gubitkom, sa svim tim lošim osjećanjima. Pomažem tim ljudima da se snađu u situaciji kako u stvari toj deci pomoći da počnu da funkcionišu kao porodice. I sve su to, kako vam kažem, jako, jako veliki izazovi koji zahtevaju i puno stručnosti i puno veština. Ali, znate, najveća satisfakcija za rad psihologa je u suštini kad vidite da ispred sebe, posle svih tih događaja i posle svih tih stvari, imate dete koje je zadovoljno, dete koje napreduje u svom razvoju, dete koje voli sebe, dete koje voli druge ljude. I kad to negde procenite i napravite uvid, onda znate da ste svoj zadatak uradili jako dobro. Kako se boriti sa izazovima u sredini? Nekada je to jako teško. Biti psiholog u svojoj sredini, raditi ovakvu vrstu odgovornog posla, gde se suočavate sa činjenicom da iz neke porodice treba da uzmete dete zato što neki ljudi su roditelji ugrožavajući po bezbednost svog deteta, je jako teško. I svakako da nosi, kako da vam kažem, određene rizike, ali nosi jednu svest o tome da činite ono što je najbolje za neko dete, da nekad možda i spašavate život nekog deteta i da ćete vi biti jedna karika jako značajna u životu tog deteta koja će u suštini mu pomoći da izađe na onaj put koji za njega znači život i znači razvoj i znači sreću. Tako da, kako vam kažem, prosto posao psihologa nosi jako puno izazova, ali svi ti izazovi uz određene veštine, stručnost, odgovornost nose neverovatno zadovoljstvo. Hvala.
Jer, znate, kad postanete svesni da ste nekome zaista pomogli na pravi način, nema veće nagrade i nema veće satisfakcije. Eto, to je to. Hvala. Gospođo Milovančević, vi ste nam već rekli da ste majka četvora dece. Da li možete nešto da vam kažete više o vašoj struci? O? Struci. Struci. Pa kao što sam već jednom rekla, znači ja sam diplomirani ekonomista, to je moj samo deo radnog vremena, znate. Prosto kad ovde ima dece osmi razred i to kad mi smo osmi razred i sad mi težimo da završimo, da upišemo željenu školu, da položimo taj neki prijemni, onda da završimo tu srednju školu pa fakultet i to. Mislim, ne moramo mi svi raditi po tom istom modelu, znate. Ja imam veliko okruženje, prijateljice koje su bile daleko bolji đaci od mene, prosto, koje su završile vanrednu srednju školu zato što su, eto, našli tu neku svoju ljubav, pa rodile dete, pa kasnije završile fakultete. Imam prijateljice koje su isto tako studirale dok su rađale decu i to, tako da mi ne moramo samo završiti tu školu, raditi taj posao, tako da ja nisam isto i nije ta moja struka prvashodno, znate, ja radim taj posao, tako mi se nametnuo to, namestilo se da ja tu završim tu neku ekonomiju i to, da je suprug u firmi, da sam ja tu pored njega i to je tako bilo. Ali kao što sam ja malo pre već rekla, to je moj deo dana, to je meni se onako bilo monotono da ja sad samo to radim. To je, smatrala sam da ja želim da postanem mnogo više i to je konstantan rad. Jedan dan je kod mene onako baš kompletan radan. Nije to samo mentalno radan ili fizički rad, znači prepodne ja odradim stvari u firmi, posle toga odlazim u kuću, završavam te neke obaveze, naše te neke kućne obaveze, onda budem uz decu ili ne budem uz decu, ali kad ne pričam sa decom ili kad nisam pored dece, prosto oni imaju mene kao model, oni imaju da vide kako ja provodim svoje neko vreme. Kasnije, recimo, umorna sam od posla, pa odemo bavim se nekim fizičkim aktivnostima, mene zavolila kičme ili tako nešto. Onda provodim, pa onda provodim vreme sa svojom decom i njih uključujem u sport i tako. Tako da, struka kao struka, to je samo jedan segment, jedan deo života koji voliš, ja imam sreću da volim svoju struku, naravno, da prosto ne bih znala šta drugo da radim, ali hoću da kažem da čovek ima slobodno vreme i kad imam to neko slobodno vreme, sat, dva, dnevno, ok, danas ću otići, imam sat vremena, otići ću kod kozmetičarke, otići ću kod frizera ili ću sređivati kuću, ja ću sutra svoje vreme iskoristiti da popijem kafu sa prijateljicom. Znači, jako je bitno da si u pokretu, jako je bitno taj neki rad, red, disciplina. Kad krenete, prosto, kad otvorite šaku, znate, kad radite, otvorite šaku, onda vam Bog pruži. Čim zatvorite, kad stanete, onda nema šta, prosto, nema šta niko da vam pruži. Jednostavno, kad kreneš i kad radiš i kad si aktivan, otvorite se neki putevi, dolazi pomoć sa više strana i prosto, mislim, nekako napreduješ. Juče sam dobila poruku od drugarice koja je specijalizira na medicinskom fakultetu budući kardiolog i to i kaže, ono, podvučene su joj neke stranice knjige, ona uči malo dete i kaže, samo je nebo granice. Znači, konstantan rad, konstantna disciplina, opet kažem, ne mora to biti samo mentalni rad, ne mora to biti samo fizički rad, struka je jedno, sve ostalo, znači, je drugo i prosto ako imaš volju, želju, znači, ideš napred, napreduješ i bitna je ta volja, eto, prosto, pokretljivost i volja. Ako nemaš to, prosto, ako si statični, onda sutra mora da dodališ još par nekih stvari i prosto je to navika življenja, ti moraš da stvoriš sebi tu neku volju da bi uspeo. Ali prosto i ovakav današnji život nam je, nameće nam da budemo stalno u pokretu, da radimo više stvari i da
radimo možda neki posao i koji ne volimo i koji volimo i tako. Jedino tako možemo da postignemo. I ništa to nije strašno, to je sve super. Ja opet kažem, znači meni je najteže bilo i najstrašnije bilo kad si imala jedno dete. Posle toga sam se nekako, što si brže, sve si bolje od danas još. To je to. Hvala. Za kraj smo ostavili našu najmlađu gošću, to je Krisina. Krisina nam je rekla da nije udata i da nema dece i ona će govoriti iz te pozicije koja je nama, kao učenicima, bliža i zanimljivija. Molim vas, recite nam kakvi su izazovi bili pri ulasku u ovaj posao i kako ste ih prevazišli i na koji način organizujete svoje slobodno vreme i kako vaša pozicija u školi utiče na to? Da, pa eto, jedan od najvažnijih izazova sa kojima sam se ja susrela kad sam ušla u posao je upravo ono što si rekla, ja sam najmlađa. Radila sam u par škola u Kragujevcu na zameni i u svaki kolektiv u koji sam ušla ja sam bila najmlađa i pritom sa 0 godina radnog iskustva. Dakle, sve kolege koje su bile u školi imali su bar 25 do 30 godina radnog iskustva. I to je veliki izazov jer opis mog posla je takav da ja kolegama treba nekada da uputim i kritiku, osim što se savjetujem sa njima, a to zahteva čitav niz različitih veština i sposobnosti koje ja treba da imam, pre svega komunikacijskih. Pa eto, jedno otrežnjenje za mene je bilo kad sam počela da radim, da znanja koje sam stekla na fakultetu su dobra osnova, ali da to nije dovoljno i da je potrebno da ja nastavim dalje, da se profesionalno, ali i lično usavršavam na različitim poljima. E sad, ovo pitanje je vezano za slobodno vreme. Ja imam 26 godina, volila bih da znam da sam pre ovog intervjua čula od vas šta mislite koliko imam godina, ali dakle, od trenutnih osmaka sam nekih 11-12 godina starija, to je veoma mali generacijski jaz, s obzirom na to da vam predaju nastavnici koji su stariji od vas i 40-50 godina. Vaša trenutna životna pozicija je meni mnogo bliskija u iskustvu, jer prosto bliža sam vam godinama. Ja imam svoje prijatelje, imam partnere, imam svoju porodicu koja je velika, tako da ja svoje slobodno vreme, zamislite, imam i van škole. Odlazim na putovanja, posvećena sam poslednjih godina planinarenju i obilazim brojna mesta po Srbiji koje nisu dovoljno poznata ili da kažem popularna. Imam takođe i noćni život, zamislite, sada u poslednje vreme, to više nisu naravno klubovi, ali jesu pozorište, bioskop sa drugaricama, odlazim takođe u kafiće, odlazim na svirke, odlazim na koncerte. Ali ono čime bih ja zaokružila ovu priču jeste da šta god da radite, kojim god poslom da se bavite, dakle, da li ste lekar, da li ste sveštenik, da li ste trgovac, šta god da radite, svaka vaša uloga u društvu zahteva od vas određeno ponašanje. To je jedna velika odgovornost. Dakle, raditi u školi sa velikim š je jedna velika odgovornost za jednog mladog čoveka. Gde god se pojavim van škole, ja ne mogu biti samo Kristina, ja sam istovremeno i pedagog, jer svojim znanjem, odnosom sa drugim ljudima, ja predstavljam instituciju u kojoj radim, ali predstavljam i sebe kao profesionalca u toj oblasti. Moje znanje takođe nije dovoljno, nego i moj izgled, odnosno moja pojava je takođe nešto čime ja dopunjujem svoje znanje. Tako uvek i na svakom mestu se trudim da vodim računa o tome kako izgledam. Ja sam u školi odevena na određeni način, po izlasku iz škole malo sam slobodnije odevena, ali uvek poštujem bonton institucije u kojoj radim, vodeći računa da ne ukaljam njen ugled, a samim tim je ugled svoje profesije. Dakle, i kada izlazim, i kada se družim, i kada putujem, i šta god da radim, ja sam uvek pre svega i na prvom mestu pedagog, i u svakom trenutku se trudim da održim ugled svoje profesije. Hvala. To je veliki izazov za jednog mladog čovjeka s obzirom na ono što nam se klasira u mas medijima. Nekada smo i izopšteni zbog toga, zbog pravila koje se trudimo da poštujemo i normi koje se trudimo da prikažemo kao ispit. Hvala. Da u par rečenica pošalju jednu motivacionu poruku našim mladim slušateljkama i tako i možda pomognu da trasiraju svoj život po završetku osnovne škole.
Dobro, s obzirom na broj mojih godina, ja nemam nešto mnogo životne mudrosti koje bih sad podijelila sa vama, ali bih evo zaključila ovaj razgovor jednom pesmom. Mika Antić, Nepovratna pesma. Pevaj, leti, trči, nek od tebe život uči da se peni i da teče. Budi takvo neko čudo što ne ume ništa sporo, pa kad kreneš, kreni ludo, streptalo, radoznalo. Ali ako se i pozlatiš, ili sve gorko, teško platiš, nikad nemoj da se vratiš, uvek idi samo napred i nikad nemoj da se vratiš. Ja ću da uputim jednu poruku ovim mladim devojčicama, devojkama, da uživaju u svojim godinama, u detinjstvu, u periodu koji dolazi, da ulažu u sebe, u obrazovanje, da neguju svoja prijateljstva i da slušaju svoje instinkte, da slušaju i starije, ali da slede ono što svoj instinkt i ono što oni žele da rade, jer samo ako radite neku stvar iz srca, to će biti onako kako treba. Ja bih također htjela da vam kažem možda jednu rečenicu koju treba da zapamtite i bukvalno da vas ona vodi kroz ceo život. Da možete sve. Možete da stignete sve što zamislite. Ponekad će biti potrebno mnogo truda i odricanja, ali možete sve. Evo, mislim, za kraj su samo to da vam kažem da ja sam od svoje druge godine fakulteta imala svoju stariju ćerkicu i uspela sam da sa njom završim fakultet bez pauze, bez ičega, i da nisam tada htjela da vas prekidam, bez pauze, da izguram prosek za državnu stipendiju koja mi je tada mnogo značila, jer je tada samo suprug imao platu i onako, prošli smo neki u početku vrlo trnovit put, ali kada imate neki cilj i znate čemu težite, onda sve može i vremenom onda dođe sve lakše i uspete sve u životu. Ja ću danas bez neke velike misli na samom kraju. Meni je zaista bilo zadovoljstvo jer vaša lica govore mnogo toga. Ovo je lepota i ovo je u suštini naša snaga. Za sam kraj verujte u sebe i samo napred. Pred vama je jedan baš sada veliki izbor, prvo sada, a onda i za 4 godine kada budete završavali srednju školu. I donekle vi sada trasirate svoj životni put i šta ćete dalje raditi i čime ćete se baviti. Ali ja bih vam rekla da istovremeno date sebi slobodu, da je potpuno u redu da u nekom trenutku svog života vi promenite svoje zanimanje, pa i potpuno. Ja znam mali broj ljudi zapravo kada gledamo procentualno koji se sada bavi baš striktno onim što su studirali i završili. Čak i ja kažem, ja sam završila farmaciju, ovdje sam otišla u marketing, praktično to nisu dve srodne stvari. Tako da danas odluke koje donesete ne mora da znači da će vas pratiti do kraja života, dajte sebi slobodu da se predomislite. Ali ono što mislim da treba da vam bude uvek pravilo po kom ja živim i kako odgajam svoje ćerke, to je da šta god da izaberete, čime god da se bavite, šta god da u datom trenutku radite, radite najbolje što možete. Šta god, koju god profesiju da izaberete, dajte od sebe 100% i jedino tako ćete ostaviti zapravo neki trag, jedino tako ćete na kraju života kada se osvrnete za životom koji ste ostavili za sobom, moći da budete ponosni na ono što ste uradili, koji god put da ste izabrali. Ja bih voljela da i vi nama postavite neko pitanje. Ja bih voljela da i vi nas nešto pitate, banalne neke stvari. Nebitno šta god vas još nešto interesuje. Ako nismo mi nešto uspjele ili ako vas niste razumeli kako treba. Ulažite u znanje, u zdravlje i u putovanje. Ja mislim da su to onako tri ključne stvari. Ja mislim da ćete vi biti srećne ulagajući u takve stvari, bez obzira da li ćete sutra biti okrenuti porodici, da li ćete završiti fakulteti ili nećete završiti fakulteti. Konstantan rad samo može da pobedi. Ja to mogu, hoću, želim, idem napred. Ne ustručavajte se i
ako padnete u nekom trenutku, taj pad može da traje dan, dva, tri, ali posle trećeg dana vi ustajete i idete još jače. Tako da samo napred i ulažite ove tri stvari i smatram da ćete uspeti i da ćete biti srećni u životu. Možda taj cilj neće biti ostvaren sutra, ali će biti ostvaren za nekih 10-15 godina. Život je tako lep i u toku dana imate dosta vremena, a kamoli u životu, ali najbitnije je da samo to zdravlje. Hvala vam. Ja bih se nadovezala na poruke koje su poslate, koje su moje sagovornice današnje poslale. Mogu da kažem da je za devojčice, devojke, sutra mlade žene jako važno da budu obrazovane, samostalne, da uvek teže ka svom cilju, da pokušavaju da nauče neke nove stvari. Sutra ćete otići na neke poslove, možda nećete raditi baš u struci kao što je već spomenuto, ali nikada ne treba odustajati, treba uvek učiti, pokušavati, istraživati. Naravno, sad su mogućnosti za to mnogo bolje nego u vreme kada smo mi završavali škole i studirale. Tako da, eto, to bi bilo od mene poruka, ulaganje, naravno i Ceca je to dobro rekla, obrazovanje, ne odustajati, ne odlagati nešto što treba da bude završeno, jer kad jednom se uhvatite u koštac, što kažu, sa poslom, problemom, to mora da bude završeno, bar je tako iz moje perspektive. Pa isto, ulažite u sebe, u svoje obrazovanje, da vam sutra odlazak na posao ne bude mučenje, nego da prosto nađete neku radost u tome. Ako se odlučite za posao vaspitača, biće vam naporno, ali će biti svaki dan različit, nikada neće biti monotono i neće vam biti dosadno i to će vas ispuniti. Ceo život je tako naporan, a tako lep. Da, da. Tako da. A možemo da iskoristimo mi priliku samo da vam kažemo evo nešto na samom kraju. Ovo je bila prilika ovako jedna lepa da se mi predstavimo. S jedne strane smo mi sa nekim životnim iskustvom i profesionalnim, s druge strane vi koji tek treba da uplovite. Ali hoću da vam kažem da je nešto što postoji novo i lepo u Topoli, koje u suštini daje šansu vama na putu odrastanja. Znači, postoji jedan prostor u Topoli koji se nalazi dole ulici Jovana Skerlića, blizu zabavišta, koji je namenjen deci, mladima i roditeljima. Prostor smo oplemenili, jako je lep i ono čime se mi bavimo, to je, kaže, podrška razvoju. Vrlo široko, znači, gde imate priliku i da razgovaramo o svim stvarima koje možda ne želite da podelite u svom neposrednom okruženju, gde ćete imati priliku, znači, da se možda bavite nekim kreativnim stvarima, a i da sebe ostvarite kroz sve ono što i princeza Ljubica radi, kroz jedne lepe akcije, velike akcije u kome učestvuju deca i mladi. Evo, ja ću vam sada ekskluzivno reći, nisam još ni pričala s vašim profesorima, ali verujem da će podržati ideju. Vi verovatno znate, mnogi od vas su i volontirali i učestvovali i u Dečjem festivalu i u Dečjem sretenju, znate šta radimo u Topoli kao fondacija, ali ono što ne znate je jedna moja ideja koja se skoro rodila, da ja zapravo, eto, kao neko ko vodi našu fondaciju, ne znam šta je to što je vašem uzrastu potrebno da oplemenimo vaše odrastanje i život u Topoli. Tako da mi je ideja da u nekom narednom periodu napravimo jedan okrugli sto, da ko je zainteresovan od vas ili kako vas drugari odaberu, kako god se dogovorite, da sednemo lepo, neformalno, da popričamo ja sa vama i drugi moji saradnici i da nam vi date predloge i ideje šta vam je potrebno i šta to mi treba da uradimo u Topoli da vama život bude bolji, sadržajniji, ispunjeniji i da vas bolje pripremimo za ono što vas čeka kada budete formalno odrasli. Tako da, eto, da znate šta vam spremamo. Hvala na divnim porukama. Na kraju, zahvalila bih se prisutnima na učešću u ovom razgovoru, odvojenom vremenu i dobroj volji. Hvala vam i na savjetu.
Danas su sa nama bile dame koje rade posao za koje su se obrazovale, to je sus. Za primjer imamo i one koji je put odveo u drugom pravcu, bave se poslovima za koje se nisu formalno obrazovali, ali su veoma uspešne i njihovom obavljanju. One su pristale da nam u par riječi kažu nešto o tome. Molimo za malo pažnje za film koji sledi. Hvala vam. Veliki pozdrav, dobar dan, ja sam Neda Radić, po zanimanju master defektolog logoped, imam 33 godine i osnivač sam logopedskog kabineta Logoland u Kragujevcu. Osnovnu i srednju školu sam završila u Kragujevcu, a fakultet upisala u Beogradu i nakon osnovnih studija, master studija, pripravničkog staža, polaganja državnog ispita, vratila sam se u Kragujevac i sticala iskustvo u privatnom logopedskom kabinetu, a 2019. istupila korak naprijed, skupila svu snagu i odvažila se da otvorim logopedski kabinet same. U tom trenutku dve koleginice su radile sa mnom, dečiji psiholog i još jedan logoped. Naravno, put od tada do dana današnjeg nije bio bez prepreka, naravno. Sve te prepreke smo nekako prevazilazile. Danas kabinet vodim ja i radim, ali naš tim čini dečiji pedagog, dečiji psiholog, oligofrenolog i čak pet logopeda. Ono što hoću da kažem, to je da prosto i ta sama edukacija se ne završava završenim fakultetom. Kada imate dete ispred sebe, vi skupite svu snagu i tražite način da tom detetu pomognete, tako da se edukacije iz godine u godinu još neke dodatne završavaju, opet kažem, kako biste pomogli detetu i prosto mislim da to ništa nije teško onda kada radite ono što volite i zalažete se za to što volite. Verujem da kako je u ovom mom iskustvu, do sadašnjem, tako i iskustvu svake žene, bilo koja branša da je u pitanju, prepreke postoje i prepreka će biti, ali bitno je da kada naiđete na taj neki zid i kada ne možete ni levo ni desno, bitno je da ga preskočite i da prođete dalje. U svakoj ženi stoji neka snaga koja je, ne može da se izmeri. I želim da ukoliko ste prosto naišli na taj zid, preskočite ga i nastavite dalje, nastavite da se borite i da ostvarite svoje snove. Tako da, veliki pozdrav još jednom od mene i drago mi je da sam se ja vama ovde predstavila i ispričala ukratko tu neku svoju pričicu i nadam se da ćemo se još nekom prilikom videti i družiti. Veliki pozdrav! Ja sam Aleksandra Josiljević iz Beograda, imam 58 godina i osnivač sam jednog centra za edukaciju koji se bavi neformalnim obrazovanjem za lični rast i razvoj za odrasle. Kada sam ja bila dete i kada sam bila u periodu odlučivanja šta ću upisati nakon osnovnog obrazovanja, moji roditelji su smatrali da je za mene najbolje da budem lekar. Upisala sam srednju medicinsku školu i završila je i tokom tih godina druženja mene i medicine, ja sam shvatila da ne postoji tako velika strast prema medicini kao što postoji prema nekim drugim kreativnim zanimanjima. Napravila sam jedan totalni preokret u svom životu, postala sam majka dve devojčice i bavila sam se poslovima koji su bili kreativni i koji su mene ispunjavali u tom trenutku. Bavila sam se uređenjem doma i interijerom, kreiranjem i proizvodnjom odeće za devojčice, organizacijom događaja povezano sa dečjim proslavama i raznim drugim kreativnim stvarima koje su mene u tom trenutku učinile srećom. Poučena svojim iskustvom i svog djetinjstva, pustila sam da moje deca budu slobodna i kreativna, da biraju šta će trenirati, šta će učiti i šta će studirati. Obe su završile fakultete i danas, igrom slučaja, obe rade u hotelijerstvu. Kako su deca bivala na svom životnom putu, tako sam se menjala i ja. Pojavile su se razne metodologije u Evropi i svetu, a kasnije i u Srbiji, koje se bave ličnim rastom i razvojem. Zainteresovala sam se, počela sam da učim i nakon par godina donela odluku da ja edukujem druge ljude. I danas sam jako srećna sa time što radim i sa svojom odlukom. Moj primer mog života može biti koristan da znamo da možemo menjati, da je život živa stvar, da je važno da osluškujemo sebe, što naše srce i duša želi i da možemo biti šta god poželimo ako se tome posvetimo. Dobar dan, ja sam Kristina Mihajlović.
završila sam osnovni master studije hemije na Prirodno-matematičkom fakultetu u Kragujevcu, na kome se sad trenutno i nalazi, tačnije na Institutu za hemiju u jednoj organskoj laboratoriji. Trenutno sam student doktorskih studija hemije na smeru organska hemija i bavim se dobijanjem organskih jedinjenja koji se mogu koristiti kao potencijalni lekovi protiv raka ili kao antibiotici. Osim toga, ja sam i zaposlena na fakultetu kao hemičar i bavim se hemikalijama i laboratorijskim posuđima. Na odseku hemija postoje tri smera, a to su smer za očuvanje životne okoline, za nastavnike hemije i naučni smer, oni koji sam ja završila. Bila sam angažovana u nastavi na fakultetu, gde sam sa studentima hemije iz predmeta organska hemija izvodila mnogobrojne obrade. Takođe sam bila angažovana i kao nastavnik hemije u jednoj srednjoj stručnoj školi. Učestvovala sam u mnogobrojnim radionicama za decu, za darovitu decu koja odlično poznaju hemiju u saradnji sa Centrom za obrazovanje i mnogobrojnim festivalima nauke. Hemija je prirodna nauka koja nas okružuje i primjena hemije jeste jako velika. Mnogi naše kolege izrađuju prirodnu kozmetiku, medicinsku kozmetiku, naši studenti hemije na vežbama dobijaju mnogobrojne sapuniće, sintetišu i parfeme. Ja sam za vas pripremila jedan eksperiment. On se zove novčanica koja gori i sada ću ja uzeti ovu suvu novčanicu, potopiti je u ovaj rastvor i zapaliti. Očekivat ćemo da ova novčanica izgori, ali ova novčanica, kao što vidite, nije izgorela. A zašto nije izgorela, znaćete ako upišete hemiju. Ja sam Ana Gutavčić, rođena sam 1982. godine u Kragujevcu, diplomirala sam 2007. godine srpski jezik i književnost na Filološko-umetričkom fakultetu Univerziteta u Kragujevcu. Danas radim kao nastavnik srpskog jezika i književnosti u osnovnoj školi Miloje Simović, ali pored toga što radim u obrazovanju, ponosno danas mogu da kažem da sam slikar. Član sam Udruženja likovnih umetnika Srbije i član sam Udruženja likovnih i primenjenih umetnika i dizajnera Srbije. Izlagala sam na preko 30 kolektivnih izložbi i 10 samostalnih izložbi. Kažem, ponosna sam što sam slikar jer je to došlo iz čiste ljubavi. Počela sam da slikam iz hobija, iz potrebe da nađem još neki vid izražavanja, da na neki način vidim svoje emocije, osjećanja i raspoloženja, a onda se javila potreba da sve to pokažem i drugima. Tako je došlo do moje prve samostalne izložbe. I nakon nje sam shvatila da je umetnicima mnogo važno da čuju sud drugih i da u tome može mnogo da se uživa, to može da vam bude velika podrška i vetar u leđa, ali takođe može biti i kamen spoticanja. Uopšte izlaganje i taj trenutak kada vi osluškujete što drugi imaju da kažu o vašem radu je trenutak kada se vi borite sa izazovima, kada treba da budete spremni da pobedite svoju sujetu, da biste mogli dalje da napredujete. Danas uspešna žena je, po mom mišljenju, žena koja teži da ostvari svoje ambicije i koja je slobodna u izražavanju, slobodna u radu, uporna i istrajna u tome da ostvari neke svoje ciljeve i pre svega da bude srećna. Mislim da je mera uspeha sreća, zadovoljstvo koje imate i usklađenost privatnog i poslovnog života. Kada ste zadovoljne svojim radom, kada uživate u svom radu i pre svega volite to što radite, tada su i drugi ljudi oko vas srećni, tada prenosite pozitivnu energiju na okolinu i onda će vam oni svakako pružiti podršku. Dakle, merilo uspeha isključivo treba da vam bude sreća i zadovoljstvo. Nakon toga, uspeh svakako dolazi do priznanja, ali sve ostalo više nije važno. Ako ste iskreno zadovoljni i srećne, dakle, neće vam više biti važan sud okoline, ako ste sigurne da ste srećne, da dok radite to što volite, da ste ispunjene i da je to smisao vašeg života. Zdravo drugari, moje ime je Marina Milanović, imam 26 godina i vlasnica sam agencije Juliška iz Creating koja se bavi društvenim mrežama, što će vama vjerovatno zvučati zanimljivo. Konkretno, moj posao je da poslovanje svojih klijenata predstavim na društvenim mrežama i tako unapredim njihovu firmu na tržištu. Ipak, moj tok obrazovanja i školovanja nije ukazivao da ću se ja danas baviti ovim poslom. Nakon završene osnovne škole, upisala sam medicinsku školu smer pedijatrijska sestra tehničar, nakon toga sam upisala prirodno-matematički fakultet i smer ekologija i na kraju i master studije na istom smeru. Tako da sam ja po struci diplomirani ekolog. Verovatno sada mislite da digitalni marketing i ekologija nemaju puno dodirnih tačaka,
I u pravu ste, ali ono što je mene dovelo do ove tačke jesu moja kreativnost, maštovitost i želja da radim nešto što je inovativno. Tako sam zapravo završila u vodama digitalnog marketinga. Nakon svog školovanja, osim formalnog znanja koje se ocjenjivalo, sticala sam puno neformalnog znanja koje me dovelo do ove tačke koje mi je puno koristilo, kao što su učenje o odnosima unutar zajednice, uklapanje u tim, veštine dobre komunikacije i sl. Još od osnovne škole sam imala izraženu sklonost ka prirodnim naukama, što je hranilo maštoviti i kreativni deo moje ličnosti i tako sam naučila da u svemu tražim smisao, povezanost i na kraju dalo slobodu da se osmelim da krenem u potpuno drugom pravcu poslovanja. Najviše volim da pomenem činjenicu da sam najvažnije stvari kojima se danas služim u životu naučila baš u osnovnoj i srednjoj školi. One su bile moja osnova na koju sam kasnije nadograđivala ostale elemente. Zato želim da vam poručim da se trudite, radite i učite, da budete vredni i da istražujete koja oblast vas najviše zanima, da razmišljate o tome u čemu zaista uživate dok radite ili učite i da krenete tim stazama.